Zdravo svima! Jedan avanturista je krenuo u ekspediciju po neprohodnoj džungli u pratnji svojih nosača koji su bili natovareni opremom. Njegov cilj je bio da napreduju po svaku cenu. Koristili su staze pored reke kako bi brže napredovali, a pri nailasku na uspone oni su povećavali brzinu da ne propuste ni minut. Iznenada, nosači su se zaustavili i spustili teret na zemlju. Avanturista ih je začuđeno pogledao, a jedan od njih mu je rekao: "Mi nismo baš previše umorni, ali napredovali smo tako brzo da smo ostavili naše duše iza sebe. Sada ih moramo sačekati da nam se pridruže." Kada se osjećate odvojenim od sebe, najbolje je da napravite pauzu. Verovatno se vaš spoljašnji i unutrašnji svet ne kreću istom brzinom. Ja sam Darko Mirković, vidimo se u nekom od sljedećih videa.